Ćao ljudi, dobrodošli na kanal Treneri. Kao što ste vidjeli po naslovu klipa, selim se. Ovo mi nije prva selidba, inače, ispričat ću vam sve malo kasnije, ali ajde, prvo sam htio da vam snimim room tour i ovaj klip želim da napomenem da je više za mene, kako bih za par godina gledao ovaj klip i eto, da kažemo, neke uspomene ostavio iza sebe i rado ih pogledao nazad. Evo, ovde, verovatno ste vidjeli milion puta na mom TikToku najviše kada sam glumio Ashton Halla, dakle ova vrata. Ovde mi je kupatilo, možete da snimite, nije ništa nešto specijalno, fancy, ovo ono, ali eto, se vidi se. Što se tiče dalje, izvinjavam se ako je malo haos, ali mislim, selim se, tako da bit će svuda kutije i tako te gluposti. Storija je moj takozvani man cave, dakle moja soba. Odavde će da sve ide u novi stan, ispričat ću vam već sve kako i šta, ali ovo je najbitnija stvar, ugasit ću vam svetlo. Dakle, ovaj računar je remek delo svakog klipa našeg na YouTube-u, ajde, skoro svakog, dakle ovde se dešava magija i naravno ovaj računar koliko god da baguje, koliko god da me nervira ide sa mnom dok ga ne budem zamenio. Ali da, svi klipovi na YouTube-u, ajde da kažemo 90% se montiraju ovde i radim ja, pošto tad je u mrzi i ne znam, ajmo dalje. Kao što vidite, stvarno editujem ovdje. Dalje, kao što vidite ovdje, započeli smo pakovanje, čaše, novine i te gluposti, znate kako ide i ovo je dnevna soba koju ste vidjeli na YouTube klipovima, evo kako izgleda cela, dakle sa kamere. Vidjeli ste sigurno kada smo tada i ja snimali Treneri Talk ovdje i kako da vaša 2025. godina bude vaša najbolja godina u životu, tako da taj klip imate na YouTube-u, slobodno pogledajte. I ovdje se dešava 1.000.001 live smo snimili Tadija i ja, vidjeli ste sigurno kako neke TikTokove, skečeve, tako i live-ove koje smo non stop snimali 2024. ovdje. Ovo je dnevna soba i što se tiče dnevne sobe, sve polazi za mnom, ništa ne ostavljam. Dakle, sve ovo ide sa mnom u novi stan, vidjet ćete već, snimit ću 2 klipa, ovo je prvi klip kako se selim, drugi klip će biti kako se useljavam, vidjet ćete kako ću to da skockam, ali drugi klip će verovatno izaći tamo negdje u februaru, budući da moram da sačekam majstore za kuhinju, za neke ostale stvari, za nameštaj i tako dalje. Ovde, isto ste vidjeli kada sam glumio Ashton Halla, ovde sam jeo. Ovo je moja kuhinja gdje sam 1.000.001 put pravio klipove vezane za ishranu, kako nešto isprobavam, kako vam pokazujem neke recepte, imate 1.000.001 recept na mom TikTok nalogu, tako da slobodno pogledajte. To bi bilo to. Zašto snimam ovaj klip? Ajmo još jednom. Ovaj klip najviše snimam zbog sebe i vjerujem da će nekima možda od vas isto biti zanimljivo. Ja, cveće, jebote, šta da radim s cvećem. Cveće, brate, mili. Ostajem dužan terasu da vam pokažem, ali ne mogu da vam pokazujem terasu, ima mnogo stvari i svega ostalog. Zašto najviše snimam ovaj klip, rekao sam već 2 puta, mislim do sad, to je pre svega zbog sebe, kako bih ja mogao za par godina da pogledam moj video, da se setim gde sam nekad živeo. Inače, ovo mi je druga selidba, jednom sam se selio, to jest prvi put sam se selio pre skoro 2 godine u ovaj stan iz kraja gde sam živeo bukvalno 20 godina, tako da sad sam došao u jedan drugi, ali izgleda da je suđeno i da je Bog tako hteo da se vratim u svoj stari kraj, tako da ovaj put vraćam se tamo gde sam proveo svoje detinjstvo, gde sam imao najviše uspomena. Voleo bih da sam snimio klip, da sam bio pametan, bez nebitno da sam snimio za YouTube ili ne, kako se selim u ovaj stan, budući da sam u starom stanu imao toliko uspomena i lepih i živeo sam tad s roditeljima i dosta mi nedostaje, zato što se on renovirao i opšte izgleda više isto, ali šta da se radi, zato sad neću da ponovim tu grešku još jednom. Pamtim po svom ljubimcu, sigurno ste vidjeli milion puta moju mačku kako u klipovima, tako i najviše na TikToku, Instagramu i to, ubacit ću neki snimak nje ovako ovdje ili neku sličicu. Nažalost, ona više nije sa mnom. Šta da se radi, mislim da ću ovaj stan najviše pamtiti po njoj, jer eto, skoro godinu dana je bila sa mnom. U ovoj ovde polici ću uvek čuvati ovaj njen takozvani karton, odnosno kako se to kaže, da, karton preventivnih vakcinacija, inače maca se zvala Lili. I evo Lili, da znaš da te nisam zaboravio, tu si i dalje. Se vidi se, evo ovde Lili piše. Najviše će da me smara to što ću da iz ovog stana izađem bez svog ljubimca. Imao sam i psa, do duše, ali on je bio kod mene bukvalno 3 dana,
zato što su vlasnici, odnosno ljudi koji su ga udomljavali, nisu mogli da izdrže bez njega, tako da sam ga vratio. Mislim da je to bilo nešto najbolje što sam mogao da uradim, kako ne bi patio ni pas, a ni oni. Da, ovde imam toliko uspomena vezanih samo za selidbu i za mačku, ali jedan moram da vam pokažem, najbitniji detalj. Po čemu prvo pamtim ovaj stan jeste ovo ovde. A to je ova rupa. Verovali ili ne, pošto sam dao dvojici najsmotanijih drugara da mi unose najhabastiju stvar, eto, to sam dobio kao poklon za useljenje. Dobio sam rupu u zidu i to opasnu rupu. Vidite, mislim, zidovi nisu prljavi, ali imaju tragova, eto, od tog unosa, budući da nisam uzeo profesionalce, nego sam mislio da možemo nas četvorica. Da, inače, trenutak kada sam se selio, pre skoro 2 godine, doživio sam distorziju diska na čučnju, tako da ja nisam ni mogao da sam nosim te stvari, odnosno bio sam šef svojim drugarima i nadgledao sam ih kako unose i eto šta se desilo kada im pružim neku šansu. Ajmo dalje. Tamo me naravno podsjeća i moja devojka koja sad ceo snima ovdje iza mene. Ajde, klimni glavom da snima. Ne glavom, brate. Telefonom klimni, eto. Kod papuča da ispane. Što se tiče ovog stana dalje, vidite da je mali, mislim nije mali stan, ima 50 i nešto kvadrata, ali idem u veći stan, ipak mora da se razmišlja o budućnosti, ovdje živim sam, a u novom stanu ću, nadam se, uskoro živjeti sa svojom devojkom. Klimni ako želiš da živiš sa mnom. Telefonom klimni. Dobro. Naravno, kao što vidite, sve police su mi iskorišćene na bukvalno boys način, ovdje su mi suplementi, jedan deo, drugi deo mi je u kuhinji i naravno maximalium.rs, obavezno posjetite sajt i možete iskoristiti kod TADIJAMAX kako biste dobili 10% popusta na ceo asortiman. Šta je još da kažem? Da, idem u veće, idem u lepše, idem u bolje, idem u svoje. Vidjet ćete već, reći ću u klipu, dakle kupio sam svoj stan, ali neću ništa dalje da otkrivam. Ispričat ću vam ceo svoj lore što se stanova tiče. Da, idem u svoje i mogu ponosno reći da sam vlasnik stana. Ostaje još da sad spakujemo ove sitne stvari, pošto velike i habaste stvari neću sigurno više ostavljati svojim drugarima, jer iz iskustva nije prošlo kako treba. To je to. Kakav bi to kontekst bio? Ajde, padne za pamet. Ne znam. Veruj. Evo moja talija. Nije mu dosta čaša, pa... Ne, ovo sam ja slomio slučajno prekrič. I to bi pada. A kad je to... Jer si sam? Šta je ovo? Ova nema par, ova nema par, ova nema par. Ova nema pointe da se svraća. Šta da radim, snima Poklon Vidović. Tako je. Ako ne nađemo, ova isto različito. Kada sam ti rekao? Ne to vidim. Ne. Imam čuvaš. Kada te je bio lepo, si sam. No. Zato što je feminizam. Te raširio, ne tako. Ako ti ostavio koji su pripremni. Šta si ostavio? Nikoli su pripremni. Slobodno ti, brate, a gdje je Velibor? Što da preskoči, nek ne Jesi znam. kupio kečap? A si donao baterije? Oooo! Čaša isto. To, brate, hvala ti. Jesi gdje? Ovo snima, brate. Pa hoćeš uđi u klipu. Aha, da budem poznat. Ovo, brate, za moje uspomene snimam, brate. Šta sad? Kao kaže Rimski. Ne, samo da pustim Partizan. Moj brate da ne gledamo Partizan. Pusti da slobodno. Ali moram staviš baterije. Daljinski... Ovaj tamo, levo. Da, šta? Kada se zvaniš šta je sebi? Evo sad, evo što više. Da se sediš, da. On tamo, ja idem tamo svaki dan. Kao ono, ako nešto treba i to. Čekaj, na koliko sam kuhinju platio? Ja mislim da ovo začara. Razočarao sam se kad sam čuo pola ženduz. Koja li ženduz? A? Koja ženduz? A, ne. Ko ti to rekao? A, ne mogu ja svoj mislim. Velibor? Evo. Što misliš da ću tu uzema trojku? To su dobili dobru ponudu, brate. Ovo se ne zna. Ali limuzina, brate. Tako, ovo se ne zna. Pa veže što se ne zatvara.
To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Očekujte part 2 ovog videa, odnosno videa gde se useljam za neki, kao što sam već rekao, otprilike 2 meseca. Biće februar, mislim. Radite na sebi spiritualno, mentalno i fizički. Ne zaboravite da naravno zapratite kanal, podelite ovaj video, ostavite neki komentar i to je bilo to. Vidimo se u novom stanu uskoro.